Najdirljiviji moment na koncertu Darka Lazića bio je kada je pozvao svoju ćerku Lorenu da mu se pridruži na sceni. Ona je potrčala njemu u zagrljaj, a njenoj majci Ani Sević u tom momentu su potekle suze. Dok se devojčica topila u očevom zagrljaju, publika je aplaudirala, a onda je on zapevao pesmu Verujem u ljubav. Lazićeva verenica Marina je pre početka koncerta u Sava centru izjavila da joj ne smeta što je i Darkova bivša supruga tu, a kako se osjeća dok su njih dve u centru pažnje pred prepunom salom, ipak zna samo ona. Kako bi se iskupio kada se Lorena vratila na svoje mesto pored mama Ane, Darko je zapevao i pesmu za svoju verenicu Ti ne ličiš ni na jednu. Ako suditi po redosledu u kojim je posećivao pesme na koncertu, Lazić je na prvom mestu majka, pa ćerka, pa tek onda Marina. A gde je tu Ana? Izgleda da je jedino ona ostala bez posete, osim ako se na nju ne odnosi pesma kojom je otvorio koncert, s obzirom na to koliko se spekulisalo kada je tek objavio da je pesma Majko zapravo posvećena njoj.